Sve što mogu reći stane u dve reči. Bolje je da misliš da sam se umorio. Idi ako možeš, ja ti šifru ne dam. Zašto da se predam, nisam se ni borio. Sam sazdan od blata, s lica još mi curi. Ja između 2 sata, jedan kasni, drugi žuri. Pokloni mi srce, tu nema šta da boli. Trebalo bi neko, barem nekoga da voli. Zašto da